Oh, naš novi vlog, samo da tu. Znači, 90, pozdrav ekipa. I snimam vlog, onda sad ide sa mnom do Crvenog krsta. Da. Pa se posle vraćam kući. Zašto? Šetam mi se još malo. Ja, iskreno, iščudio sam se. Pa jeste iščudio se, ali rekao, ajde mu ispunim mi tu želju. Nikad nisam s njim išla Ali nisam nija. Stanice. A nisam nija. Kad ide kući. A nisam nija. To. Nije. Uvijem se ovdje šulić. Da. Čekamo za ulicu. Jeste ovdje bliže, nego tamo. Ajmo. Jeste krenuli? Sam malo, javamo nas ponovo. Javamo nas ponovo, izvinjavamo se, imali smo mali problemčić. Okej. Okay. Ne mogu. I sad da vidimo za koliko će nam autobus. Autobus, ali pošto ovdje nema provere autobusa. Da. Gde mi si? Mi smo mogli da odemo na zadnju, ali plašimo se da nam ne prođe. E, nisam ni počela. Ništa se od ovog nije čula. Vidimo se kasnije. Ovo nas ponovo. Samo je tonče do 10. I sad će ono malo mene snima. Može? I evo ga Marko i Jeta. Svi subscribe na Marko i Jeta i od Anđela 90. Koji je iza kamera. Da, evo je. I to će sada sklopimo u jedan vlog. Čekamo sada sad autobus. Ako se svidao ovaj vlog, lajkite ga, šerite ga, subscribeujte se i subscribeujte se od Anđela 90 kanal i op!